Veliki pozdrav svima, moj ime je Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip i danas ćemo da pogledamo jedan jako zanimljiv proizvod. Inače, u pitanju je proizvod od Blitzwolfa. E sad, šta imamo ovde u ovoj kutici? Objektive za mobilni telefon koji kada stavimo na kameru dobijemo fisheye, širok ugao ili ti jako blizu nešto možemo uveličati nešto, vrh od igle na primer. I sad ću ja ovo da otvorim i da pogledamo šta imamo ovdje, znači ja sam ovo već otvorio i istestirao. E sad što se tiče mana, odmah na početak da kažem, znači kada stavim na svoj iPhone, lupam bilo koji objektiv, prekrijem mikrofon, pošto je mikrofon odmah ispod kamerice i jedva nešto da se čuje kad pričam, tako da to je neka mana, zato nisam ni teo da nabacim objektiv odmah, zato što se ne bi čulo šta ja pričam jedva, a posebno mikrofon nemam. Pa hajde otvorimo ovo. Trebat će nam skalper, inače nisu me carin ili nisam ništa morao da platim. Pa da ga otvorimo. E tako, to će biti dovoljno. Inače prvi put vidim ova sočiva, nikad ranije nisam imao iskustva sa njima. Pa da vidimo kako je to, a fino zapakovano, nema šta. Šta je ovde, opa još i torbicu dobijemo, i krpicu, i Blitzwolfov logo. Da je nasmijan, a s ove strane tužan. Šta stavljaju ovo, ja ne znam, ali dobro. Znači, ovo nas ne interesuje više. Sklanjamo. Još jednom da vidimo, znači tu nam je crna torbica gde spakujemo objektive i štipaljku. Tu nam je krpica s kojom brišemo staklo objektiva. Tu nam je naravno štipaljka s kojom uštinemo telefon. Da, i imamo dva objektiva i svaki objektiv ima svoju zaštitu koja baš ne naleže nešto. I da pogledamo malo ove objektive, što se tiče objektiva, oni su od aluminijuma, znači nije plastika. Jedan nam je fisheye objektiv koji vata 230 stepeni, svaki jedan ću testirati kasnije, jer testirat ću ga i na dnevnu svetlost napolje. I u drugom objektivu imamo u stvari dva objektiva, znači oni se razdvajaju, odšrafljuju se, tako da kažem. Jedan je 15 puta, to jest 15 puta nam uveličava, dok je drugi 0.63x wide. Tako da eto, tri objektiva u jednom pakovanju, meni će ovo odlično da posluži i sada ćemo da vidimo kako se on montira na štipaljku. Uzet ću prvo objektiv, ovaj što 15 puta uvećavam. Znači, postoji navoj, samo se fino zavrne. I eto ga, spreman je i sada ću da ga uštinem na svoj telefon. I kao što možete vidjeti, ovo je maksimalno što mogu da izvučem od fokusa od iPhone-a. Znači, ovdje imam neku sitnu posekotinu od nedelju dana, ne znam ni ja. I sada ću da nabacim ovaj objektiv. I evo ga, molim vas, pogledajte koliko je to uveličano. I evo, recimo, hoću da pogledam vrh svoje gramofonske igle. Znači, ovdje vidimo Pro S. E sad, evo ću vrh igle, tako da ću morati da ubacim nešto tanko ispod da bi sfokusirao vrh igle. Znači, ovo je toliko malo da golim okom nema šanse da vidimo, ali uz ovu optiku je to moguće. I sada ćemo da vidimo kolika je igla kada skinem ovaj dodatak, to jest objektiv. Čak je nemoguće isfokusirati, ali zato kad nabacim optiku. I tako da idemo dalje sa igranjem, sada ću da testiram drugi objektiv, znači ovo vratim na mesto. Super stvar je što je sve ovo gumeno, tako da nema šanse da oštetimo telefon, da ga ugrebemo. E sad, ako želimo širok ugao da zahvatimo, naravno ne fisheye, tako da dodamo ovaj objektiv puta 0.63 na ovaj koji 15 puta uvećava, znači samo ga zašrafimo. I evo ga, znači ovo nije zoomirano ništa i sada kada ga postavim vidjet ćemo koji ugao vidljivosti dobijamo. Mnogo šire. Znači ovdje se vidi pola kasete, sada kada nabacimo da vidimo šta sada vidimo. Eto, bukvalno kaseta, cijela se vidi. Znači vidimo Blitzwolf celu kutiju i sada kada skinem objektiv. I evo koliko je veća. I kada vratim, naravno moram manualno da isfokusiram, ali eto, širok ugao dobijam.
Eto, kao što možete vidjeti razliku. Što se ova 2:1 objektiva tiče, to je to. I sada ćemo da pogledamo ovaj drugi, koji se inače ne razdvaja. Fisheye objektiv ili ti riblje oko. Inače on je i dosta veći. Isto ga zašrafimo. I da vidimo sad šta dobijamo kada ga stavim. Pa iskreno ovo se meni baš i ne sviđa nešto. Ne sviđa mi se što ima ovo crno. E sad kako bi nestalo to crno, jedino da uvećam, ali onda nam se gubi taj efekat. Izgleda da mora to crno da ima sa strane. Kao da gledam iz nemam pojma, iz dvogleda, tako nešto čudno. Evo ga bez. I evo malo se zezam i sa prednjom kamerom, kao da gledam kroz špijuna, tako nešto. Pa da, nisam baš oduševljen ovim fisheye-om što ima ovaj okvir, gde je ovaj kraj, ne mogu da uvatim kraj okvira, koliko je to široko, da. I tako da eto, to je to uglavnom što se tiče ovih objektiva. E sad ja sutra ću napolje napraviti par fotografija, čisto ono da vidite, slikat ću čak i sebe. I mene zanima na šta ću ličiti, kako ću ispasti. I tako da eto, to je to za sada. I tako da eto, to je to što se tiče ovih objektiva. Šta ja znam, ovaj fisheye i sviđa mi se i ne sviđa mi se, ali eto. Inače, one druge dve optike služi se da mi u nekim tripu, kad radim nešto, treba da se poveća, treba da se još više poveća, odlično će to da mi posluži. Inače, zahvaljujem se kompaniji Blitzwolf još jednom što mi je poslala ovo na poklon na review. Tako da vi napišite u komentarima šta mislite i to je bilo to, vidimo se u nekim narednih tripova. Veliki pozdrav!